Danas moram da pobedim bar na jednom od takmičenja. Izučavao sam geometriju sinoć, tako da sam spreman na sve. Opustite se, treba da se zabavimo. Danas nema časova. Jeste li svi spremni? Počinjemo sa prvim takmičenjem. Svi na svoja mesta. 3, 4. Moram da pobedim. Osjećam se kao odbegla vrećica čaja. Vreme je za drugu kategoriju. Idemo. Tri, 4. A sada treća kategorija. Pažljivo, ne sme ni jedna da vam ispadne. Da li se narandža zove tako jer je narandžaste boje ili je narandžasta boja dobila ime po narandži? Nije vam ovo čas filozofije. Moram sve da vas pohvalim. Odlični ste bili danas. Za sav taj trud svi dobijate petice iz fizičkog. To! A šta dobijamo kao nagradu? Pa peticu, to vam je nagrada. Sve sam to radio samo za ocenu. Da li ste vi učestvovali u nekom takmičenju? Pišite nam šta mislite u kojoj od ovih kategorija biste vi bili najbolji. Pogledajte i naš prethodni video, a mi se vidimo u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show. Ne zaboravite da možete pogledati i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!